Mladenovački sportski centar i ove godine uključio se u akciju obuke neplivača. Sprovedeni su časovi tokom leta i to u dve grupe. Razgovaramo sa zamenikom Mladenovačkog sportskog centra, gospodinom Radoslavom Stojićem. Gospodine Stojiću, kako ste zadovoljni do sadašnjim tokom ovih aktivnosti? Pa kao što će vaše kamere da zabeleže, danas je zadnji čas obuke neplivača, znači svako od ovih dece je prošao po 20 časova obuke, znači to je osnovna obuka neplivača, deca su po mom saznanjima dosta dobro napredovala, da su zadovoljni, vidimo da je tu dosta i roditelja koji su došli da isprate svoju decu, pa mogu da kažem da mi tradicionalno svake godine organizujemo obuku neplivača, ove godine smo ju organizovali uz pomoć gradske opštine Mladenovac, ona je dala subvenciju, tako da su deca plaćala minimalno ili neka su deca bila i oslobođena plaćanja koji su korisnici centra za socijalni rad ili su im roditelji nezaposleni. Mogu da kažem, čim se završi današnja grupa, mi od ponedeljak počinjemo sa tri grupe, imamo dve grupe koje su školska deca i jednu grupu koje su predškolci, znači prvi put smo uveli da tu budu još ovi najmanji naši sugrađani, da bar da ako ništa drugo da se oslobode vode pritiska, pa se nadamo ko nije završio, ko nije naučio skroz obuku, da će u sledećoj grupi ili sledeće godine da to bude u nekom sasvim zadovoljavajućem stanju. Obuka neplivača pod instruktorskim nadzorom profesora fizičke kulture Ivana Ristića. Gospodine Ristiću, kako ste zadovoljni, kako su protekli časovi, kako je protekla obuka? Evo, u proteklih 20 dana organizovana je obuke neplivača. Imali smo nekih 60 polaznika podeljeni u tri grupe. Radili smo u tri termina, po neki sat vremena, u prepodnevnim satima od 9 do 10 jedna grupa, 10 do 11 druga. I od 19 do 20 časova je bila organizovana škola obuke neplivača za decu preškolskog uzrasta. Kroz celu školu plivanja je prošlo nekih 60 polaznika. Imali smo dobre, mogu reći, idealne uslove za obuku neplivača i mogu reći da sam jako zadovoljan onim što smo uradili u proteklih 20 dana. Dosta dece je proplivalo i mogu reći da je ovaj kurs, odnosno obuka neplivača, bila jako uspešna, što ćete videti i danas na ovom polaganju. Nadamo se da je ovo uvodi u nove časove i pozivnica za drugu decu. Apsolutno, evo, danas završavamo sa prvim kursom, imamo jedan dan pauze i već i 11. jula kreće drugi kurs koji će trajati narednih 20 dana. Ponovo jedna obuka i polazimo sa trećim kursom. Tradicionalno doprinos ovoj manifestaciji i časovima daje gradska opština Mladenovac, tako je i ove godine, član opštinskog veća Goran Spasović. Pre svega želim da pozdravim vas i vaše gledalce. Evo vidite kako jedna sjajna akcija daje tako dobre rezultate. Vodimo računa o našim, pre svega, najmlađim sugrađanima. Kroz ovu školu plivanja, rekao bih, prošlo je preko 60 mladih. Imamo još dve grupe od 60. Opština je prepoznala veliki problem, to je neplivači, nije to samo sport, nije to samo eto da deca učestvuju u nečemu što je interesantno za njih, to je i potreba. Pogledajte samo koliko imamo u poslednje vreme, nažalost, nesreća gde su se utopila mlada deca. Najčešći uzrok svemu tome je zato što su bili neplivači, zato što nisu prošli ovakvu školu i gradska opština Mladenovac je to prepoznala, pomaže svojim sugrađanima da kroz jednu vrstu subvencije, reći ću samo da škola plivanja po jednom detetu košta 3000 dinara, 2000 dinara subvencioniše opština, roditelji samo izdvajaju 1000 dinara, tako da smo na taj način pomogli i roditeljima i deci i brinemo o našim sugrađanima i ono što je najvažnije, pogledajte kako je to danas divno i kako to lepo izgleda danas u sportskom centru. Sa ovim ćemo svakako nastaviti, želja svih nas, a i potreba naših sugrađana je da sva deca nauče da plivaju. Pokušat ćemo da vratimo i kroz školski sport plivanje ponovo u ovaj bazen ovde. To će dati daleko bolji efekat nego ovo sada, a kroz ove škole plivanja svakako da povećamo broj plivača, u tome i korisnika
bazena sportskog centra i svih okolnih bazena. Prema tome, ovo je višestruki interes i građana i korisnika i sportskog centra i nas kao društvene zajednice, gde vodimo računa zaista da taj broj, nažalost, nesreća koje su mnogo često u poslednje vreme smanjimo na najmanju moguću meru, ako ne i da je iskorenimo u potpunosti.